Še vice me, Bože, daj mi ovakvu ženu. Da ima I šta, svuku evo, pomalo aj da se ovako da pitam. pita. I šta bi ti sa mnom radio sada da se ja tebi žena? O, jesi. Nemoj mi glu... Snajp, ljudi! Andrijana, šta bi radio, šta bi radio? Pa Pa ne bi nemoj si samo, lazio. čekaj, nemoj samo, nego općenito, seks to je normalno, pa to se podrazumijeva. Nego Pa... ovako, šta bi mi, kako bi nama, kako mi provodili dane? Jano, samo se mazili, pipkali, skakali. Pa ćeš ti, pa ja bi skakala po tebi. Ja imam nagore, ja mogu 24 sata, znači, da nikako ne Ti ustane. si za mene stvoren i ja imam nagone. Ja ne znam šta je u mene. Ja isto ne znam šta je ovo kod mene. Ja imam nagone 28 sati. E Pa ja tako. imam 24 dan ko... Daniele, hvala ti. 24 sata, ne mogu 28 kad nema dan 28. Pa nema veze, ja mogu 24 i još sutra 4. Pa ja mogu i 24 sutra 24, ali ne prestignu, ali Tamo februar jest. Pa jest taman ovo za parenje. Pa zato si ti pošandrcio. Pa sad si ti po horoskopu, gde ti meni reci? Mongolija. A ti si blag. Ni dođi da vidiš. Kaže, dođi da vidi. Pa ja bi tebe rastrgala, ja bi tebe, jel ti voliš vezanje i to? Ne Vezanje za... volim, nisam u stanici policije. To, pa gde da se nešto dešava, ne može Lež za šir noge i hajmo. Mora biti nekog žara, nešto, neka dešavanja. Ja bi tebe zavezala za radijator, pa bi se igrala s tobom. Nemoj da tamo ko sluša. Pa ko će slušati crna crnjo, ali ćeš me vezat, gledam, ćeš me vezat. Aha, da vidim je li imaš radijator. Hajde vidim. Nemam, otkud mi. Zašto bi... Onda ću te za vrata. Imaju vrata. Pa moraju imati. E, za Počinat vrata bi te zavezala, kandžijala bi ću se. ja sve. E, može. Ja bi tebi za krevet zavezala. Jel ti krevet ima one rešetke? Ima. Aj, gotovo. Znači, ja već imam sliku. Samo da znaš. Pa ne, već slika. Ja već vidim na šta bi to liči. Samo viko, daj mi još, daj mi još. Dom šta bi ona meni učinila. Dom ludu. Ti bi E... mene smijavala, ja ne mogu ništa. Ma ne bi. Ja tebi, sve što bi radila, ti sam vikao hoću još. Majke mi mile, tako svaki. Mikanja. Mama iz izmi ti da, nemoj mi ništa više tu pisat. Ko? A mama, evo je u lajvu, moram je blokirat. Tvoja mama, jel? Ja. Pitaj bil me za snahu. Ma ona bi opanak za snavu, sam da ima neko krajnji. Jel ti misliš da bi se ja ona slagale? Doktor psihologije bi se slagal, nije mater naporna. Ali ja sam naporna, treba mene trpiti. Pa možda bi mater poludla. Vjerovatno. Kad bi vidjela što je od sina radim, dođe jedan dan mama, a sin zavezan za... Jel volite brzo vožnju? Hvala ti, brate. Joj, moja mirna, ne znam šta da ti kažem, E, sreća jel jedna. voliš ove pune, ovako usne? Pa ti si dobra sva, ja sve na tebi volim. O, pa joj, ti smo kombinacija samo takva. Ti imaš sve dobro na sebi, ja ne znam, tebe je Bog da je za sebe stvarno. Sve ti voliš. Pa možda i jes. Ne Eto, znam šta mi je... neko ima kod tebe sluša me, džebaljezgam gluposti. Ma ima nas trojica vodi. Pa što radite, vas trojica sami? Peđa Vozimo dolamo, radimo na autoput, vozimo kamione, da tu spavamo sve trojica. A joj, taman bi vam dobro došla neka ženska. Kako ne bi? Se udaje. Kako znaš ti sve? Znam, alo, pa nisam od juče, ja sam od prekjuče. Svaka ti čast, taj! Kaže moj drug Draženko, hajmo po nju. Za 6 sati.
majku mu dali. E, jel bi vas trojica mene mogli savladati? Maj, ne bi. Od tebe mi sam ostala kosa na glavi. Sve bi opalo s tebe, jer je mi znala kud bi zašla. Joj, moja majka. Joj, moja majko, samo bi kosa ti ostala na glavi. Ostalo bi sve spalo. A nokti? To sve bi potpadalo. Još ako se ni nadogradnja. Slušaj, nokti bi tebi u leđima završili, ne znaš ti. Joj, ako je nadogradnja, to bi potpadalo. Ide, e, ako će te ozbiljno pričat, ako neće, me odmah odbaču me. Samo, izbaču mi. Pa dobro, e, ljudi, izbaču mi. Ja čistim. Evo pričajem. Neće. E, ja ne pričam. Rove, Oj. Treba, znaš da sam ja dobar. De, treba nam Miki nešto ispričat. Nemo ljubite, brat, on laže, noće mi napravit rat u kući. Stani. Ajde vas, dvojica se makrite, nek dođe jedan pošteni. Nema pošteni spolju, koliko mene sve klošari. Kaka pošteni? Pošteni, da on. Ne mora Miki, mogu li ja role? Mogu li ja, ne mora Miki. Čisti na trni okinu. Stani, role. Oj. Jel to ovaj onaj što mi je pare ostao dužan? Jeće to ovaj. Ovaj Miki jeće. Nije Miki ovaj bradanja dola. Vrati čovjeku par. Čude, bar. Što zna dovoljno, sve krudano? Nemo! Daži, hajmo iz dajba. Hajmo iz dajba, odmah daži. Daži iz dajba, hoće lava. Eto mu te ljudi. Samo da vam kažem nešto. Ja sam danas bio, znači, sa roletom pričao na Messenger. Ja. Žena ima zube. Svoje zube ima. Ja. I daje našem roletu na poklon te svoje zube. Jel tako bilo? Ne zub, Savo, ne treba mi tudi zub, ti me, Savo. Paš u vodi, možda u vodi paš, mogo si prodat. Ovo je karburator. Ali je karburator. Možda paš u neko. Mogo si pare uzeti, ja si... Znači, ne znaš pare. E, kaže, ona sve krva. Role, a kako danas kaže sve krva kad si šalto u brzinu malo pa ti promašiš brzinu. Ajmo, jes ime mi, Alaj Marek, ne treba im vaki neozbilj ljudi. Ne treba im, samo nađem koga. Podbi. E, bokcu. Gdje ti, ba, nemoj prima ljubim te, brani. Koga, eno ti bokca i prva. Bokca, ti zaljubio bokcu. Nisam se ljubio, ne. A ti ovo ne. Nemekom jako. Biti malo sa ovo.